Ćao, dobrodošli u moj novi klip. Evo nas u Team RS-u, danas se vraćamo na mehaniku. Pored nas je BMW 3.0 B58 čuveni motor, a ono što ćemo mi danas raditi jeste polovina ovog motora i ona se nalazi u BMW Ketsu. U pitanju je BMW Kets 118i sa B38 motorom. Postoji u ovoj šasiji i B48 motor koji je 2000 kubika i 4 cilindra. Svi oni koriste iste komponente, to jest sastavljeni su iz istih delova, samo je pitanje koliko imaju cilindara. Ovaj auto je imao problem sa motorom, sa neravnomernim radom motora. Bio je problem do samog motora, to smo rešili, ali ono što je ostalo nerešeno na ovom autu jeste vibracija i zvuk koji dolazi iz predela zamajca. Taj zvuk imamo na leru i čujemo ga na gašenju, a sada ćete i vi da čujete. Pored ovog ružnog lupkanja zamajca imamo i veliku vibraciju koja se prenosi na ceo auto. Kolege pre mene su ostile tu vibraciju, u nekom servisu su zamenili sve nosače motora, ali time nisu rešili problem, tako da moramo prvo da nađemo šta je uzrok problema, a to je u ovom slučaju zamajac. Krećemo sa skidanjem menjača na ovom BMW Ketsu. Ovo je BMW Kets karoserije F40 i to je prvi BMW Kets sa prednjom vučom i poprečno postavljenim motorom. Ne radujem se što je to tako jer je skidanje menjača malo komplikovanije, a mislim da nam to neće predstavljati problem. Ovaj auto ima automatski menjač DCT 300 sa 7 brzina. Čak i on ima plivajući zamajac, a kvačila mu se nalaze u samom menjaču. Kao što ste videli, skidanje menjača je dosta komplikovanije nego na ostalim BMW-ima koje su zadnja vuča. Samim tim i cena ove popravke je sigurno veća jer je dosta komplikovanije. Morali smo čak da skidamo ceo prednji most da bi lagano izvukli menjač. Može i bez skidanja mosta, ali onda je jako tesno i postoji mogućnost da oštetimo neki od delova samog menjača, pa smo se zato odlučili da skinemo sve dole i skinemo sve neoštećeno što se tiče menjača. Sam zamajac je plivajući, iako je automatski menjač. Ovakav zamajac, ovo je zamajac sa klatnima, verovatno niste mogli da ga vidite nigde jer ih nema na manuelnim menjačima. Ima ova klatna koja se pomeraju, ona treba da se pomeraju jer tako ublažavaju vibracije motora, kojih ovaj motor ima dosta. Ovaj motor je 3 cilindra, samim tim ne radi ravnomerno i ovi svi delovi su napetiji nego na nekom motoru od 4 ili 6 cilindara. Ovo što se pomera, kažem, treba da bude tako, ali ti delovi su dobili luft koji mi ne možemo, nažalost, ovde da ispitamo na stolu, ali smo sigurni da odatle dolazi ta vibracija i onaj ružan zvuk. Stavit ćemo nov zamajac i time ćemo rešiti problem na ovom autu, tako da odlučili smo se ovaj put za
Saksov zamajac, jer je proveren kvalitet, a dostupan je čak i za neke modele koje drugi brendovi nemaju. Kao što vidite, na oko ova dva zamajca nisu ista, zato što ovaj novi Saksov ima ovu ploču sa prednje strane, a klatna su unutra. Isti je princip rada, ali ovo je verovatno unapređena verzija, tako da će ovaj sigurno trajati duže. U zamajac smo dobili nove šrafove i uvek koristite nove šrafove, jer se oni istežu prilikom stezanja i na novim šrafovima imamo ovaj novi lepak koji dihtuje i ne daju šrafovima da se odvrnu. Treba obratiti pažnju i na samo pritezanje zamajca, jer šrafove moramo da stežemo unakrsno. U ovom slučaju je to 60 Nm plus 90 stepeni, jer je jedino tako pravilno. Privući ćemo sve šrafove do kraja, a onda, da nam se ne bi okretao zamajac, gurnut ćemo fabričku blokadu kao kad zupčimo auto i onda ćemo ih dotegnuti do kraja. Podigli smo menjač uz pomoć jakih kolega i ovih držača. Jako je bitno da pripremite dobro za samo montiranje menjača, jer je dosta težak i mora da se napravi da bukvalno ravno priđe jedno drugom, da bi naleglo dobro, da možemo da ga stegnemo svuda u krug. Posle toga smo okačili nosač menjača i krećemo sa pakovanjem ostalih delova što smo skinuli okolo. Vraćamo polosovine, kada budemo njih vratili možemo i da sipamo ulje koje smo ispustili iz menjača. Ono na što trebate da obratite pažnju jesu sami konektori i senzori svuda oko menjača, jer svuda na menjaču imamo senzore koje lako možemo da zakačimo i polomimo, a na ovom modelu je uprošćeno, to jest imamo samo jedan glavni konektor i bukvalno je menjač totalno raskačen što se tiče te strane same električne instalacije. Tako da vraćamo i taj džek pažljivo i nastavljamo sa ovim mehaničkim delovima. Podigao sam i ovaj prednji most uz pomoć dizalice, na njega pažljivo pakujemo sve delove, naglašavam to pažljivo, jer svaki limčić koji ne stegnete ili bilo šta što preskočite u samom sklapanju, posle ćete morati se vratite 3 koraka unazad, jer će taj neki lim da stvara vibraciju i da stvara ovaj glupavi neki zvuk. Tako da samo polako sa pakovanjem, nigde ne žurite i nijedan posao nije komplikovan. Naš plivajući zamajac je oštećen zbog velike vibracije trocilindričnog motora, a čest uzrok zašto se dogodi oštećenje na samom zamajcu jeste loš anlaser ili loš akumulator. Oni ne mogu da postignu dovoljnu brzinu na samom paljenju, motor se previše trese, bukvalno neće da sastavi, ne može da upali i tu sam plivajući zamajac udara u kraj i tako se oštećuje. Tako da svaki put kada radite nešto oko plivajućeg zamajca, menjate, obavezno proverite anlaser, remontujte ili stavite novi i proverite stanje akumulatora. Iako smo za ovaj posao izgubili 2 dana, posao je uspešno obavljen. Kažem 2 dana zato što je BMW sa prednjom vučom, na zadnjoj vuči ili na 4x4 bi ova popravka trajala duplo kraće, ali ono što je najbitnije je da je nestao zvuk lupkanja zamajca, nestala je vibracija, tako da smo uspešno obavili posao. Na ovom autu smo se odlučili za Saks, jer smo to i dokazali da je dobar kvalitet,
a ono što je najbitnije je da je dostupan za sve brendove automobila, nebitno da li su sa manuelnim ili automatskim menjačem. Mi sada idemo u laganu probnu vožnju da vidimo da li je sve u redu, a vi bacite subscribe i vidimo se u nekom od narednih klipova. Budite mi dobri.